I pozdrav svima i dobrodošli u novi kripto video. U današnjem klipu pričamo o kripto exit strategiji. Sad, pošto je moj slučaj takav da neću izlaziti sigurno nikada totalno, to je opet neki rizik koji ja preuzimam, tako je, svako ima neki svoj lični plan, tako da bi ovo možda tačnije bilo nazvati preuzimanje profita. Dakle, da posle i tokom ovog bula ostvarimo profit kako bi sledeći put imali ili nešto što smo izvukli ili imali sredstva za sledeći bear gde možemo da kupujemo neke tokene koje nam se sviđaju po mnogo nižim cenama. Dakle, meni je ovo praktično treći bull ciklus. U svakom sam naravno pravio greške i svakog sam učio nešto. Tako da, treća sreća. Svakako, u svakom je, da kažemo, osim u prvom nisam tada nikakve profite, pao sam zajedno s marketom, u drugom jesam, moglo je da bude dosta bolje i želim da radim na tim greškama i da sada to bude nešto bolje i reći ću vam neke moje stvari, opet ne mora da znači da je ovo dobar plan za svakog, svi smo drugačiji, ali evo pričamo, pa ovo je moj plan, a vi slobodno vaše pišite u komentarima. Postoje, da kažemo, tri stvari odakle uzimam profite. Prva stvar su, stari coini, dakle, neki coini koji imam, koje dugo čuvam, gde ću, kada budu oko all time high-a pa na gore, početi da vadim profit. Recimo, to može biti, ne znam, DOT, Link, Litecoin, recimo, imam dugo, imam onaj BAT token i neke takve stare koje, tu mi je bila greška u prošlom bulu, te coine nekako jako sam slabo uzimao profit, trebalo je to da bude jače. Srećom, sve sam njih kupovao tokom bera, čak i na onim nekim najnižim delovima, tako da evo i sada su manje više u plusu, ali kada kažemo uzimanje profita, to ću početi negde oko all time high-a ili blizu all time high-a tih nekih starijih projekata. Što se tiče BTC-a, da li će biti uzimanje profita? Jedino, možda delimično, ako baš ode nešto nenormalna cena, inače ne. Što se tiče ETH-a, apsolutno da, to sam i prošle godine uzimao profite, na svaku 1000 sam tada prodavao deo, za sada nisam ništa, ali recimo prošli bull na 2000 prodao nešto, na 3, na 4, jer sve to je kupovano daleko ispod 1000, tako da su ti profiti bili ok. Sada će verovatno hvatanje tih profita sa ETH-om biti posle all time high-a ili možda nešto malo oko all time high-a. Tako da to je što se tiče tih starih coina i otprilike neki plan kako ću uzimati profite. Sve je tu dosta promenljivo od svega što se bude dešavalo na marketu, ali to su neke okvirne stvari. Druga stvar, trading. Znate da nisam neki veliki trader i kad radimo klipove, vrlo retko se gledamo čartove i tako dalje. Jednostavno ne zanima me to previše, međutim ima uvek par nekih coina koje tradujem. Dakle, u ovom bearu i bullu je to i dalje render, da kažem, znam ga u dušu, pratim ga, znam kako ide, skoči, pa uvek padne, pa opet se vrati i tako dalje, nekad uhvati taj neki range i taj range zna da traje, barem u bearu je znalo da traje mesecima i tu se stvarno moglo uzeti profita. Drugi, na primjer, novi koji sada tradujem je recimo Pocket, iako sam ušao dosta nisko u njega, on dosta talasa između 15, 16, 20, 25, 30, tako da ima stalno neke vikove gore dole i može da se postave lepo orderi na gore da se uzme profit i lepo orderi na dole da se kupuje, tako da i njega koristim za te neke lagane trejdove gde odvajam taj profit, a na kraju ću vam naravno reći koji je plan šta se radi sa tim profitima. I treća stvar su neki, da kažemo, novi ubodi i šta raditi sa njima, odnosno ako coini dođu na 10x. Ovo je jako teško jer kada coin dođe na 10x, a delujem da može još mnogo, jako je tu teško prodati. Tu je negde nešto gde sam ja ranije pravio neke greške. Recimo, Solanu sam uzimao ispod 20, znači 16-17 mi je neki prosek. Sada sam trenutno u suštini na 10x. Da li sada prodati ili ne, jako mi je recimo teško da se odredim prema tome. Svakako 10x je odlično. Međutim, kada vidimo šta se sve dešava na Solani, koliko tu još prostora ima za rast, hype što se diže, meme coin i tamo ovo ono, nekako mi je veća šansa da će skočiti još nego da će se približiti moj uložnoj ceni koja je $17, a znate šta se sve dešavalo sa Solanom da bi došla do $17. U tom trenutku je delovalo kao da taj projekat puca, kao da je gotov, bukvalno kao da je nova luna.
tako da ne verujem da će desiti takav scenario, bit će sigurno to nekih dumpova itd. Tako da biram da rizikujem da sačekam još malo konkretno sa Solanom. Ono gde ću možda promeniti ovo pravilo ako su potpuno novi coini, a recimo tu mi je greška bila sa Mubijem, iako sam ušao dosta nisko na nekih 3 centa, on je išao do 30, nisam uzeo profit. To je greška i to ću gledati da ispravim sada, da kada je neki totalno novi nepoznat projekat na 10x, jednostavno uzem deo profita. Jer nemam istoriju coina, ne mogu da vam ispričam kao za Solanu, što mogu da vam ispričam zašto ona pala toliko nisko i zašto je bila tamo. A recimo za Mubi nema ništa, potpuno je novo, BRC20 je svakako dosta velika nepoznanica, dosta veliki eksperiment i puno je veći rizik i tu mislim da ću uzimati češće tako profite. Kad bude 5, 10x, nije ni bitno. Dakle, da ne rizikujem previše jer nemam nikakvu istoriju sa tim nekim tokenima. Znači, ne mogu da pogledam nazad i da razmislim. Sada, još dve stvari. Kada uzmemo recimo te profite, šta se dešava? Odlučio sam da stavljam sve recimo u stablecoine i da odvojam na poseban wallet. Konkretno stavljam ga na onaj Tangem što smo radili još davno review i tu recimo stavljam te profite u USDT-u. I sada šta je plan? Tokom bula vadit će se ti neki profiti, ići će to sve tamo. Fora je s tim profitima da ih podelimo 50-50. Dakle, 50 čuvamo za bear kad sve padne, da se nakupuju recimo sigurni coini koji će sigurno skakati. Dakle, u bearu se to radi i da možda deo tih sredstava se sačuva za nešto novo što možda se desi u nekom novom ciklusu, jer stalno imate neki novi narativ. Prošli bull bili su NFT, ovo ono, sad ga NFT dalje nema ga nigde, ali je tu AI, ali je tu bio BRC20, ali znači milion gaming i tako dalje. Znači, stalno ima nečeg novog i uvek treba imati odvojeno tokom bula da imate novac, jer može nešto novo da izađe da bude zanimljivo. Tako da pola bi išlo tamo, a pola bi išlo za ono ostvarivanje profita, da kažemo, u kešu, pa sad zašto bude i koliko bude. Tako da, to je neki okvirni plan, naravno ništa opet nije fiksno, ali je dobro imati barem okvirni plan, barem onako da ispunjavate nešto, da vam se nešto dešava, da ne uđete u bull sve lepo, zaboravite da uzmete profit i opet ono padne, onda opet čekate još jedan ciklus i tako dalje. Znači, nema ništa loše u uzimanju profita, ne gledajte da ćete uhvatiti savršeno dno, savršen top, nema potrebe da jurite to, da stvarate sebi nervozu, imajte neki plan koji vam odgovara lično. I još jedna stvar koju radim, to radim 100 godina, ali svakog meseca pogledam šta imam na kojoj menjačnici i šta mogu da prebacim, to smanjujem. Dakle, uvek, jer kad uđete u bull, zaboravite se. Znači, sve vam je na menjačnicama, tu vam je lako, tralala, sve ide i onda pukne menjačnica, desi se neki problem. Mi za sada srećom nismo imali nikakvih problema ovog ciklusa, ali može da se desi. Da se to ne bi desilo, imajte samo naviku da povlačite svakog meseca ili na 2 nedelje, kako god, sa menjačnica u vaše volete, čisto da budete sigurni da sami sebi smanjite rizik, jer nema razloga da pravite takve greške. To su glupe greške, nepotrebne greške, to je nešto što možete da sprečite. To ako ste ušli u coin i taj coin propadne, to tehnički nije do vas, ali gde i kako čuvate novac jeste do vas i treba se fokusirati na to na što imate uticaj, da jednostavno učinite da vaš kripto bude bezbedniji. Tako da, to je otprilike neki moj plan, možda će se menjati, možda ću za 6 meseci praviti novi video, market je lud i sve ostalo, tako da vidjet ćemo. Vi pišite naravno vaše neke planove kako vi to radite u komentarima, pa se vidimo u sledećem klipu.